Kokács is hibázott, én zsankérni. Kokács is hibázott. A svecskodás. A svecskodás, ilyen svecskodás. Te ilyen dés. Ja, to opět jsem se konfirmit. Ty svecskodás jdeš jebat, svecskodás mogu učenat jebě. A má je ty podušo, ne? Konfirmat. Što vi niste karnao šveđanke, pa želja vam baš šveđan. Mi idemo u Švedsku, mi idemo da su ti ako šveđanki bude koje bude pokazali želju, a tebi se bude klip, ideje, ha. Onda je seksualni čin tu, jel? Da. A ako se bude ovaj pravno nešto... A ti budi manijaka, jel? Ti bi godao... Ja ne drkam, tako nisam nikad drkao šta. Ja da jednom u Švedsku to očite. Moraš jedno ljudansko kad budemo prolazili. Tačno, to se naravimo. Da izrikaš jedno maksudono za tebe. Ja, da kažeš. Ajde, kaži da, ali se ne. Ja se ne čašio. Piše da je. Ono me kurcu, vas sam tri, odba. Gdje sam trkao sa Tijana, držao. Što, ja treba mi nešto, evo mi već da pribavi jedan, dvije, tri šveđanke, ono i... Da, idemo, isto je. Da, dankinje, dankinje. A hlađanke su velike, sve, fičko, jel? Pitate. Nisu svoje droge, nego... Pa eto, imaš šanse ti. Konjac.